Ćao. Za vas smo snimili jedan bonus video iz Čačka. Možda i najbolji auto, ako ne najbolji, vizuelno najbrži auto koji je bio u Čačku danas. To je BMW M3 Turbo. U pitanju je M3 E36 koji je originalno bio M3. Ima motor iz E46 M3 sa turbom i mnoštvo prepravki. Tako da, ajde da ga vidimo. Kao što sam rekao, auto ceo spreman, ima kompletna proširenja, sve od polijestera. Ne izgleda baš reprezentativno, ali auto na stazi bolje ide nego što izgleda. Unutra odeš na vrat. Unutra ima od opreme ono sve što je potrebno, ima vodeno hlađenje hladnjaka, tako da kad završi krug, video sam da stisne i da aktivira vodeno hlađenje hladnjaka, to jest ima neke prskalice koje duvaju, ali glavni adut ovog auta je ispod haube. Kao što sam rekao, glavni adut ovog auta je motor. Motor je iz E46 M3 S54, s tim što ovaj ima turbo i svašta nešto je prepravljeno na njemu. Sada na mapi na ovo naše gorivo 100 oktana ima, kako se zove, 620 konja. To je low boost mapa na 0,8 bara. Voze ga na etanol, na high boost mapi na 1,3 bara pritiska. Znači benzin i metanol, auto ima 820 konja. Tako da to je ono baš velika snaga. Menjač koriste od 3.0 dizela. Juče mu je na primjer pukla ta treća brzina jer je on promašio brzinu, inače motor kao motor trpi, ima trkačko kvačilo, svašta nešto je prepravljeno na njemu. A kao što sam rekao, sve je čovjek napravio sam. Ima usisnu granu Kakarakis, koliko god to nama smešno zvučalo. To je, kako se zove, jedan od poznatijih tunera u Grčkoj. Mapu su isto oni radili i video sam ovaj auto i na ozbiljnijim većim stazama i baš praši. Koriste VP Racing Fuel, to je metanol, to mešaju sa benzinom 60% i tako i dobijaju tu toliku snagu. Very good benzin. To nadam se da ne miksuju u ovoj prljavoj kanti. RTMC. King of Europe, Drift Kings, sponsors. Marko Zahor. Yes. Pokazao mi je kvačilo, ima kvačilo jedno na auto, jedno nosi u rezervi. To je kvačilo koje koristi većina driftera, ili Tilton ili to kvačilo. Proizvodi se u Solunu i taj momak je razvio kvačilo i vozi Drift Masters, Marko Zakorel. Oni su napravili kvačilo i testiraju na svom autu. Tako da sigurno je proveren proizvod. A pokazujem i blow off ventil koji isto oni proizvode. To su neke stvari koje kada vozite ovakav auto na trci morate da imate kod sebe u rezervi, jer glupo je zbog ovako nekog dela od 200-300 eura kada odete na trku par hiljada kilometara udaljenu, da ne možete nastaviti takmičenje zbog ovakvih nekih delova. Tako da svi se trudimo, ponesemo što više delova na trku, da možemo da popravimo ako bude trebalo. Tu pistam s njim se. Ima je pistons
klipove i Cat Cams Bregast. Ima EcoMaster dashboard. Mislim da je ona CAE šaltalica. Ovdje ima AMO kontroler za metanol, tako da i ukoliko malo omašite u pravljenju goriva, taj kontroler za metanol sam pravi smešu u tom trenutku u odnosu na odnos metanola i benzina. Bambis je trenutno drugi u grčkom šampionatu s ovim autom, a vozio je Drift Kings, s tim što ne ide na sve trke, vozio je samo te trke koje su bile po Grčkoj, a oni organizuju celo Evropi, tako da tu nije ostvario neki mnogo veliki rezultat, jer ne ide na sve trke. Auto je munja, a sad ćemo da ga vidimo i u akciji. Ukoliko vam se svidio ovaj video, lupite like, subscribite se na moj kanal i vidimo se neko sljedećih klipova.